Mi nastavljamo dalje naš jutarnji program i da proverimo gde se to nalazi naš dragi kolega Marko Dolaš. Marko. Dobro jutro, Katarina, još jednom. Dobro jutro, Milomir. Evo, javljamo se ispred Bogorodične crkve. Smo u Zemunu, gde traje služba, jutarnja liturgija, služba Bogu. Što smo hteli da kažemo još interesantno ovoga jutra je da pomenemo još neke zemlje u kojima se slavi Božić 7. januara, odnosno po julijanskom kalendaru, a to je Gruzija. I oni 7. januara, znači na današnji dan, idu na Alilo, masovnu šetnju ulicama i obučeni su u posebnu svečanu odeću i čestitaju praznik jedni drugima, najmlađima dele slatkiše i tako dalje. A božićna jelka se zove čičalaki. I napravljena je od mekanog materijala, grančice su ukovrđane i ponekad je umesto njih grana lešnika koja je oblikovana kao drvo života. Ono što sam hteo da kažem još jednu interesantnu... Kako? Evo, javljaju mi, kaže da nema ton, ima ton, ima slika, ima ton, sad ćemo vidimo, nešto nije u redu, evo ga, ima, kaže sad ima, javljaju iz kafane ovde, ja tu imam svoje prijatelje koji meni sve dojavljuju da se zna. Ono što sam hteo da kažem, to je reč hvala. Ako neko nije znao dakle potiče reč hvala, ona potiče od reči haleluja, aleluja. Koja znači halelu, to je znači hvala, halelu, Jahve, Jahve je Bog i to je skraćeno, to je na hebrejskom. Znači, halel je hvala, od te reči halel, hvala, je nastala naša reč hvala. Eto, to bi, hvala dragi gledaoci, to bi bilo to za ovo uključenje. Ispred Bogorodičine crkve u Zemunu, to bi bilo to i za ovaj dan. Katarina, Milomire, studio. Kad? Hvala.